I gospodo, nenadmašni čuvar reda, Boki! Jao, šta vas je kuku majko, gdje da vas vidi moj drugar Pajko? Ja svoj Pajko, milicionari, povremeno uspešan tandem stari. Sad ću vam opišem naše lepo mesto i sve pojedince koje viđam često. Svenirac, ko sa neba pao, ne znamo da li je dobar ili zao. Svenirac. Pazi, dakle pazi. Prvo bi spomenuo mojih komandira što Pajku i meni nikad ne da mira. Često me dovodi u duševnu krizu, taj se natresa, čini priđe blizu. Odmah posle njega na redu je Čova, jedan fin gospodin zvani Gazda Jova. U Jovinoj su radnji pogrebni artikli na koje se nismo još uvek privikli. Na današnje vreme to je posao pravi, jer malo pa neko zaglavi. Svenirac, svenirac, ko sa neba pao, ne znamo da li je dobar ili zao. Svenirac. Ali pazi, dakle pazi. Jovina žena je zgodna i mlada i nećete verovati, zove se Nada. Pa da vam Boki više ne duži, dotična voli sa mnom da se druži. Kad se Gazda Jova iskrade u štetu, ja sam najsrećniji čovek na svetu. Kako padne veče i zakuče sova, mene s nadom čeka avantura nova. Svenirac, svenirac, ko sa neba pao, ne znamo da li je dobar ili zao. Svenirac. Sad pazi, dakle pazi. Bivši policajac, detektiv Gile, ne veruje ni u kakve vanzemaljske sile. Ucenjuje, njuška, koristi sve finte, ne bi li se dočepao bilo kakve kinte. Imitator ljuba kao Josip Broz, sve nas je frapirao skroz na skroz. Baš je dostojanstven, nije šala, kad se preobuče u maršala. Svenirac, svenirac, ko sa neba pao, ne znamo da li je dobar ili zao. Svenirac. Pazi, dakle pazi. Glasajte za našu stranku. Naša stranka vam garantuje prosperitet u svetlu budućnost. Ko glasa za nas, bit će oslobođen poreze, penziju ćete prima na vreme i neće da plaća carinu na robu od vikend shoppinga iz Atine, Soluna, Trsta, a naročito iz Rumunije. Proleterima svih zemalja vratit će se bespravno oduzeta zemlja. Glasajte za našu partiju. Ko glasa za nas, bit će oslobođen poreze, penziju će da prima na vreme i neće da plaća carinu na robu od vikend shoppinga iz Atine, Soluna, Trsta, Georga, male ti si, dečke! Pajko, dođi vam! Pogledaj! Zašto cepeš plakate moje stranke? Je to demokracija? Kako te nije sramota? Evo narode! Evo šta radi milicija! Nema promene dok su isti na vlasti! To je kriminal! Zloupotreba vlasti! Daj kad se ljeljski stava! Poznato se odgovara pred međunarodnim sudom! Tako je! Pa ja sam samo teo da... Da, šta si hteo? Šta ti je to u ruci? Pa nisam ja, bre, ljudi! Nisi! Znamo mi šta si ti hteo! Hteo da bude samo predstavnik njegove partije, da bude jednoumlje! Sram te bilo! Idi daj ostavku! Da, bome! Dobre jedno! Hoćemo ostavku!
I umjesto da džonjaš ovdje, mogu se dođe i pomogneš tamo. Šta džonjam, ja dežuram? Majde ti. Je li Boki? Jel ti hoćeš da mi smestiš zvrčku? Da dobijem nogu u dupe zbog tebe? Dakle nam ta inspiracija? Čuti! I stani mirno kada razgovara sa mnom! Ja jesam da sam ovdje nov, ali nisam mutav. Neću da dozvolim da zbog tebe i tebi sličnih mene ribaju odozgo, jel ti jasno? Jasno. Dok sam ja ovdje komandir. Ima da bude red i mir, jel jasno? Jasno. Bez ovlašćenja i naređenja ne smeš nikog da cepaš, jel jasno? Jasno! Ti si slobodan i možeš da ideš u život. Razumem, druže komandir. A ti za kaznu preuzmi dežurstvo. Jasno? Jasno! Cvikaš pred komandirom, a? Cvikaš. Ja cikam. Od njega cikam. Da je ovo sada mu ja pokažem. Šta da mu pokažeš? Jeli? Jel ti misliš da ja ne vidim kroz zatvorena vrata, a? Hvata ljubača. Nema više dača. Kaži mi, gde je ovdje milicija? Tu preko puta. To zna svaka budala. Pa baš zato te i pitam. Marš! Možeš ti? Marš! Crnici su krivi za sve, crnici. Krivi za sve, crnici. Crnici su krivi za sve, crnici. Milicija! Jeste. Ovdje je privatni detektiv Gile. A, to si ti. Da te nisam napalao na tvoje mušterije, pa sad tražiš pomoć. To zadovoljstvo nećeš da doživiš. Nego sad se kod mene pojavila jedna zelena stranka. Pita za tebe. Muška ili ženska? Pol ne mogu da je odredim. To ćeš ti da ispitaš. Kakav si ti to detektiv kad ne možeš da utvrdiš identitet? Ko kaže da ne mogu? Svemirac, čoveče, svemirac. Kao da je došao sa druge planete. Moja njuškalo. Oguglao sam ja na to. Poti se ovdje sve ne pojavljuje. I Rambo, i ninja, i vampiri, i... Evo sad je baš ušao jedan robot. Pravi pravcati robot. A znaš kako se zove? Ne znaš? A znam ja. To je moj kolega Pajko. On me uvijek posjećuje kad sam na dežurstvu. Evo ti, Pajko. Uzmi. Zove te svemirac. Uzmi. Ja sa budalama ne razgovaram. Ti budalo šta se neće izmisliti. Pajko! Izlazi iz te kante! Dosta je zezanje! Pajko! Ja sam Batman, borac za ljudska prava. O, Bože, budala jedna. Kako te ne mrzi da izigravaš dvostrukog idiota? Kako dvostrukog? Pa pre 3 sekunde si bio robot, a sad si banana man. Kakav robot? Šta puncaš? Nisam nikakav banana man, nego Batman.
Ili to govno da te ja ne razbucam ko Peter Bure. Boki, da li me čuješ? Čujem te, Paljko, čujem. Ko bi to mogao da bude? Možda neko iz Sigurivija. Mora da je pun eksploziva. Secesionista! Jao! Nemoj više predence! Nemoj više lepati! Ko si ti? Pera! Koji Pera? Pera! Konstruktor! A ti si to, majstor Pero. Pa šta radiš u toj kanti, bre? Pa konstruisao sam robotizovanog čovjeka pa sam hteo da ga isprobam. Pa si došao kod nas da ga isprobaš. Hteo sam da proverim kako ćete da reagujete. Pa je ti sad jasno? Pa jasno mi je, nema razumevanja kod nas za nauku i patenti. Jer mogu ja sad da idem? Možeš. Jo, još mi zuju ušima. Ja sam vaš delegat sa druge planete. Pokajte se, satane! Da je malo da skoknem do grada, a ti džonjaj ovde. O, gospodine Vodani, kak ste kaj? Dobro jutro, šak Venecijevjana. Taksirat. Paša, zoten taksirat. Dobro, mi govoriš ovdje esperanto, govori činjenicu, te svi razumiju. Zašto molim te? Dozvoli da se ja nešto kažem, nisam ni ja ludo čovek. Aj, kaži. Neko mi ga razbio firmu, molim te lepo. Ko ti razbio firmu? Neki velikosrpski separatisti. Razbili mi penđer u parči. A kako ti se zvala firma? Znaš šta? Ima ime na naučnu bazu, znaš? Zove se Kod Crnog Orla. Eto, vidiš, tu je problem. Moraš to da menjaš. Zašto, molim te? A naš narod ne voli Crnog Orla. Promeni tu kokošku i bit će sve u redu. Znači, da ga menjam firmu? Menjaj ga, vidiš da je to problem zbog ovog međunarodnog incidenta. Dobro, ska problem kad ti kažeš, znači da promenim problem. Ajde, tu zjati jedan. Ajde, idemo na čaj. Ćao. Komšija, kojim dobrom ti kod mene? Pa imam nešto s tobom u 4 oka. Konšpirativno, a? Ti si kandidat za poslanika, koliko čujem. Aha, jeli, hoće da glasa za mene. A i oženjen si, koliko znam. I to, hvala je Bogu. Vidiš, moj posao je da budno pratim situaciju u gradu. Ako da pratiš, ovolike oči da otvoriš. Tačno znam ko koga, ko s kim. Mislim na one stvari. Na koje stvari? Ma nije moguće da me ne razumeš. Jeli be, Gile, šta hoćeš ti od mene? Najzad pravo pitanje. Hoću da me platiš da ćutim. Još nije počelo predizborno ćutanje. Da ne lajem. Jer ako se pročuje, ima da ti izbaci iz partije. Da ti zatvore radnju i svi će da te pljuju.
Koga da pljuju? Mene? Tebe. Slušaj, Gile, ja sam pošten i ugledan građanin. Ako me budeš i dalje uznemiravao, ima da te prijavim miliciji. Znači, da provajem. Ma laj, baš me briga koliko hoćeš. I za predsjednikovu ženu, i za konobaricu Zagu, i da kažem tvojoj ženi Nadi, a? Nemoj više da laješ. Koliko košta da me laješ? 10.000. Starih, a? Gazda ja, novi. Mnogo, Gile. Jel može to sa popustom? Pa onda opet moram da lajem. Nemoj da laješ. Evo. I pazi, ako te opet nagazim sa tuđim ženama, tarifa je dupla. Alo? Ćao. Boki, ti li si? Da ne letim, a? Pa ne znam kada će da dođe gazda Jova. Pa ne brini, ja ću prvo sve dobro da ispitam. Samo pazi da bude sigurno. Šta ti je, nisam ja od juče. Ajde, čao, sunce. Daj mi recku. A da mi ne cepaš više plakate. Neću. I da glasaš za moj stan. Važi. Doga da evo. Zatvaraš tako rano, mora da žuriš negdje. Ma jok, imam važan sastanak. Jednopartijski ili više stranački? Privatno. Je? Znam ti ja, imaš ti neku žensku, a? Ma, moram da znaš kako je. Da. Je li ti nisi na dužnosti? Pa imam ja neki sastanak, znaš, vrlo važan. Ali... A? Naravno. Nikom ni reč. Kad bi moja Nada doznala, odfikarila bi mi odmah osnovno sredstvo za udruživanje. Slušaj, kad drndaš, znaš, polako to drndaj, da žuriš. Drndaj, pa malo kafica, pa rakica, pa muzika, pa onda opet. Ma jo, kočaš ja to. Ko pevač za 10 sekundi. Tako? Aj pa i te posluži kao što ti služi svoje partiji. Također. Jo. Drugarskim pozdravom. Ajde, evo zdravlje. Pa nemoj ti Nada. Puče puška, pa probuši šator, svi mi redom kažu da sam mator. Puče puška, pa probuši šator, svi mi redom kažu da sam mator. Nisi srećo, nemoj da te lažu, nađi mi nekog da nam čuva stražu, da te tvoja mala češka na krevetu, nisi dušo, najbolji na svetu. Hajde, upadaj. Jer te nije niko video? Nije niko. Je li si proverio Jovu? Jes. Otišao je neki važan sastanak. I daj mi brzo, inače ću da se diskredituje. Nemoj tako, pa skiri se, bar... Izluđuješ me! Ne mogu više da živim bez milicije! Ko je to? Ma ko je daj, ne otvori sad! Nado! To je moj muž drugi Jova. Kako drugi Jova? Pa kad ti kažem, prepoznaj mu glas. Otkud ovo doba? Nado, jesi gluva! Učite me! Kuku meni, šta ću sad radim? Pusti ga neka džonja pred vratima. A kako da ga pustim, ima da ubije i tebe i mene, ima da pukne bruka. Kako, zar drugaricu kumu? Kum nije dugme. Nado, pojaja, zvaliću nas! Skači, molim te,
te da iskačem, ne si ti normalno, viš šta je? Molim te u ime naše svetle ljubavi i budućnosti, molim ti iskači. Ajde, ljubavi. Tvom bračnom drugu ću te nabijem rogove, katar. Dobro, brže samo. I ja ne mogu da gledam to. Pištolj, srednji se uši, oće barut, sve da nas obuši. Neće srećo, nek se puši samo, a zbog čega, to nas dvoje znamo. Svaki pištolj može 3 puta da okine, a najbolje gađa kad je iz brzine. Djelipar, gdje si s tim Romek delom? Kući da mi ga neko ne čorne. A, mislim da si mu krade. Slušaj, imam ja bolju ideju. Daj mi da ga ja čuvam. A? Uvek kasni. Bravo, Pederu! Si gledam me to boli! Boki! Šta kažeš, a? Kakav to si? Mator čovjek pa blesa, eto šta kaže. Slušaj, on možda ti posluži kao pancir košulja kad kreneš da vrate separatista. Bolje ti je, spremi se za dežurstvo. Moje vreme je isteklo. Ti stalno ne dežuriš, ko da radiš negdje hororan. Pozvala me komšinica na ribu. A znaš kako je? Znam, kao iz Dunava. Kao iz svemira. Ajde, i čuvaj mi društvenu imovinu. I pozdravi mi ribu i njenu komšinicu. Kud si pošao? Pa pošao sam... Od komšinice na ribu. Je li to taj svemirac? Ne, to je robot. Kakav robot, kakva riba? Slušajte vas dvojica. Mi se ovdje borimo na sve moguće načine da održimo prve posleratne demokratske izbore, a vi se vas dvojica zezate. Ja se ne zezam, to Boki. Ja sam uvijek bio za istorijske promjene. Treba da shvatite da u ovoj predizbornoj kampanji u naš grad dolazi svašta. I kriminalci, i prostitutke, i raznorazne budale. Prostitutke? Šta? Šta prostitutke? Pa nešto kaže Pajko da su prostitutke najopasnije. Vi treba budno da motrite kako bi birači bili bezbedni. Osim toga, u našem hotelu održavaju se raznorazne međunarodne manifestacije. Dolaze nam ugledne ličnosti. Niko ne sme da remeti javni red i mir. Jesi čuo? To važi za tebe, li jasno? Jasno. Stoga, pamet u glavu i otvorite ovolike oči. Budnost pre svega. Kad ćemo kući da spavamo? Čuti! Nema kući! Ovdje ima da spavate. Na svaka 2 sata. Na smeni. Jel jasno? Jasno! To ko da smo na straži. Nismo mi u kući cveća. Ostane ti bez ribe. Ovo je potpuno izgubio političku orijentaciju. Koja je to budala od vas dvojice sela u kola? Mi smo mislili da ste to vi. Svemirac. Ako do večeras ne vidim auto ispred ulaza, ima da mi kupite nov? Jel jasno? Jasno. Sete se! Pa šta se tiče kriminala, pa mi možemo biti sretni da smo odgojili čovjeka socijalističkog morala. Pa tomu na zapadu, pa tamo ne smiješ voditi, stvari ne smiješ nositi. Jer znaju ti radi prstena, znaju ti prst otkinuti.
Kao kod nas. Kod nas možeš ostaviti stvari i ići kuda hoćeš. Jer zamislite što bi to strašno bilo, na primjer dok ja vam ovdje pričam, da netko meni pokrade stvari. A to kod nas uopće ne može biti, niti govor. A što se tiče tog zagovaranja o pluralizmu, pa to je besmislica Boga, to uopće kod nas ne bi mnogo biti. Jer kod nas, ako bi se kojim slučajem počele stvarati različite stranke, ja sam uvjeren da svaka od njih ne samo što bi imala nacionalni, nego i čisto nacionalističko obilježje. I tu na toj ljepezi to bi došlo od monarhističke do fašističke orijentacije. Da bi nastao jedan takav kaos, Boga, da ne bi se znalo tko pije niti... Dobro, znalo bi se tko plaća. Evi, Pajko, misliš ti da je ovo najezda svemiraca ili je to stvarno jedan isti? Otkud znam, pojavljuje se na raznim mjestima. Da je drug stari živ da vidi komu sve baš lijepo u državi. Živi oco, pa Josipe, otkud vi? Da niste vi iz svemira? Nisam ja nikakav Josip. Ja sam glumac Ljuba Stepanović koji imitira Josipa. Pa, otkud vi opet u našoj sredini? Pa, neko je htio, bogati, izvršiti atentat na mene. Atentat na Maršala? I dok sam ja držao govor pred narodom, taj netko je mene opljačkao. Moram vam reći da to prvi put se meni dogodili i to baš u vašem gradu. Imaš ti neke isprave? Nemam ja niti isprave, niti novce, niti odjela. Ja se uopće ne mogu presvući u civilno odjelo. Pa kako da utvrdimo vaš identitet kad nemate nikakve isprave? A šta vi ne znate tko sam ja? Druže Josipe, mi ti se kunemo da odavno nismo bili u Belom dvoru. A čitaj, ja sam popularan u narodu bodi, pa ja ako treba imam 1000 svjedok o tome. I toga vagabunta čim prije treba uhapsiti i privesti. I ako to ne bude, bit će škandala, ja vam garantiram. A ja ću sa osobojnom pažnjom očekivati to sve da me obavijestite u mome apartmanu. Još nam samo to treba da pukne bruka. Opljačkali Maršala. To je mogao da učini samo neko iz svemira. A šta misliš kako će da reaguje međunarodni proletarijat? Svemirac! Šta je to? Hvala za uslugu. Benzin će Bog da vam plati. Pokaj se Soton. Pa to se ne treba odnosi. Boga mi nije definisano. Boki! Boki! Boki, vrati mi robota! Boki, vrati mi robota! Mamu ti vandarističku! Uništavaš remek dela nauke i kulture! Milicajko, opet bi ga razbili firmu. Pa koju još sad imaš firmu? Turio sam ga firmu kod Crvenogorda. Pa sam ga ukrasio firmu sa crvenu boju kao jaje za Uskrs. A poseban pečat mu ga daje, znaš, crvena petokraka. Slušaj, merim ti se. Ovo je napad na moju ljisnu ideologiju.
Znaš šta nama dani, sve se menja, znaš, novo vreme došlo. Moraš i ti malo se promeniš. Misliš? Znači opet da se menja. Slušaj da ti kažem. I resnik ću bre da promenim. A petokraku ću da ga prefarmam u žutu, znaš. Šta problem? Ajde. Stvarno, tuđa ti je to. Za razvode, preljube i svađe, pravi krivac može da se nađe. Za sve brige, sumnje i srećnete, krivi goste sa druge planete. Ja sam delegat sa druge planete. Pokaj se, jer ćeš odgovarati pred vrhovnim sudijom. Jel hoćeš da se pokaješ? Hoću. Milicija! Milicija! Šta je bilo? Šta je? Doleteo! Na druge planete! Ko je doleteo? Meni liči na svemirca. A on kaže da je kandidat za narodnog poslanika. A šta je htio? Kaže, pokaj se i naći ćeš da odgovaraš pred sudijom. Ma kojim sudijom? Valjda za prekršaj, jebem li ga. Šta čuvaj Bože. Pokajte si, glasajte za mene dok još ima vremena. Oprosti mi svemirac. Neću više nikad da kradem na kantar. Nikad. Ua! Dole je svemirska stranka! Narode, ne slušajte ga, on je lažov! A hoćeš vlast, jel da? Hoćeš vlast? Evo ti ga ujka! Ua! Kušo pajdalo! Dođite svi u petak kod starog hrasta da se ispovedite i donesite darove. Bez novčanih darova nema pokajanja! O pajdaro! Ma kome ti o pajdaro? Jebote, onaj koji te izmislio! O pajdaro! Šta je to bilo? Došao svemirac sa druge planete. I od me bolje. Ko je bre došao? Svemirac! A ja ga celog veka psujem. Ali moram da se pokajem. Komandire, zaštiti me ako znaš za pravnu državu. Od koga bre da te zaštiti? Ja sam član partije, kandidat za narodnog poslanika, on hoće da mi sudi. Čekaj, polako pametice, ko će da ti sudi? Onaj sa druge planete, bio kod mene u radnju jedanput, ko grom iz vedra neba. Kaže, pokaj se, ako ne, ima da ti se sudi. Baš tako je rekao? Baš tako je rekao. I šta sad mi partici da radim? Pokaj se. Jedino sad Bog može da ti pomogne. Čekaj, bez panike. Iz ovih stopa sad ja idem tamo da ustanovim u čemu je stvar. A čim to uradimo, odmah ima da izdamo zvanično saopštenje. Jel ti jasno? Ajde. Ama ima svi da ispaštamo pred onim gore bez razliku ko je ko. Doktore Pajkoviću, šta vi mislite o pluralizmu? Znate kolega, gledano sa moje platforme, meni etatizam, šovinizam i paternalizam odavno već liče na pluralizam. Umočite malo. Blagodarim. A na šta vam ovo liči? Na izvršni organ. Bravo! Mamicu vam kloparošku. Cijel narod se uznemirio u gradu, a vi ga tupite o pluralizmu. Pa to je sad aktuelno. Šta je aktuelno? Pa to o pluralizmu, svi o tome diskutuju. Slušajte, ako mi u roku od 3 dana ne rešite ovu svemirsku enigmatiku, najurit ću vas iz službe kao tehnološki višak, bez ikakve nadoknade. Kako, regres? Kakav regres? Za godišnji odmor. More napred marš u patrolu! Jespa!
Vanja? Si rekao džukac. Ti umeš da stane bez komande. Kud ti krenuo? Pizdu materi. Nema smisla se ponavljaš. On mene da ne juri iz službe i to bez regresa. Pa gde su moja ljudska prava? Ovo tebe nema te čuje. Pa šta ako me čuje? Izgubit ćeš integritet. Svi oni dođu ovde po godinu dana i odu na neko bolje mesto, a mi ostavimo večno. Na šta mu ja ličim? Ja sam tebi govorio, Pajko, nemoj da se baviš politikom, a ti hoću pluralizam! Nisam ja počeo o politici, nego ti, a režim se uvek sruši na mene. Pa šta, ako ti se režim ne sviđa, ti možda se odcepiš. Pa i odcepit ću se, da znaš. Samo moraš nas da pitaš. Jel? Što? Zato što smo mi u većini, ja i komandir. Razumeš, i ako hoće da se odcepiš, onda mora nas da pitaš. Odcepit će se malo Morgen. Boki! Boki! Ma nado što pobožno izgledaš da te upoznam. Ovo je doktor Pajko, moj kolega, borac za ljudska prava. Imam nešto da ti kažem. Moram da se ispovedim. Šta radiš? Da se ispovedim, moram da kažem sve s kim sam bila, kad sam bila, koliko puta sam bila, sve. Ti bilo normalno, kome da kažem? Došao zadnji čas. Moram da se ispovedim. Si ti pri sebi, bre, ženo? Jesam. Zamisli da drugi ova čuje za mene, pa ima da ubije, bre, ko gugutku. Pa znam, ali bolje i to nego da ja posle odgovaram pred strašnim sudijom. Ma jago, idi kući ti tamo. Jo. Ništa ne razumijem. Kao ti se razumeš u religiju. Ja razumem samo toliko da ako dođe do ispovedanja, ima da te jure i muževi, i komšije, i rođaci, ni milicija neće da te spasi. Pajko, tvoje su karakteristike vrlo loše. Ti bi morao da se ispovediš. Šta ja? I da se pokaješ. Ja sam pošten čovek. Ma nemoj. A komšinica i njena riba? Ja sam prema njoj uvek bio korektan. Vreme, koji si film dajao? Vanredni narodni zbor. Koje je glavne uloge? Socijalisti, demokrati, radikali, rojalisti, zeleni, žuti i crveni. Ulaz besplatan. A? Pa dođemo da vidim. Molim vas! Drugarice, drugovi! Nema to! Dame i gospodje, otvaram ovaj skup posle više od 45 godina. Alal ti ver. Dugo si čekao. Posle ovog svečanog predizbornog mitinga sve me pozivam u moju kafanu na meze i na piće. A ko će to da plati? Pa ja ću da platim ako glasate za mene. Bravo! Za takve će uvijek da glasa! Tako je! Takvi nam i trebaju! Ajde! Nego šta? Braćo i sestre, mi smo ovdenak zagađivani i ideološki i ekološki. Ama i ginekološki. Imaš pravo. Pušači zagađivaju život nepušačima.
Na sve strane se bacaju razne otpadke. I mi, takvi kakvi smo, ne možemo u evropske zemlje. One neće da nas trpu. Zato, braćo, glasajte za svoje zdravlje i život. A valti metla! Ma vi ste nekulturno neobrazovani. Mora jedite govna. Tražim repliku! Nema replike. Šta znači, treba da sedim, da čutim i da jedem govne? Čuti, jedi, a i šire. Ako glasate za mene, ja ću da vam dam popust na mrtvačke sanduke za 10%. Plus plaćanje u ratama za 3 meseca. A muzika? Ne pravim ja svadbe. Za to su zadužene druge stranke. Znaš kad će glasamo za tebe? Nikad! Ja sam inovator, ali sam poznati kao limar. Znamo, krpiš lonce. Znam, ali ja to više ne radim. Nego šta radiš? Ja konstruišem roboti. Pomoću njih ima da vas oslobodim od teškog i mukotrpnog rada. Nema više da tegnite da cimate ko stoka. Sa mnom ima da idete ne u Evropu, nego čak u Ameriku. Mnogo daleko, bre. Ja sam predstavnica ženske stranke. Kao što znate, dragi moji, ženska ravnopravnost u odnosu na muškarce još uvek je na niskom nivou. A to je zato što su svi muškarci isti. Da, ali vi ih ipak menjate. Pa menjamo ih zato što su loši. I menjat ćemo ih sve dotle dok se ne poboljšaju. Ko je bre loš? Dođemo vas ja pokažem. Tako je, ne može reći. Dosta bre! Ima li ovdje neko pametan ko će da vodi politiku? Gde je političar? Evo čovjek, evo tu je. Građani i građanke, moje političko prisustvo u politici je veoma veliko. Kerevi, bio sam u svim partijama. U SKJ, u SKS, u SSRN i u KPD. Pošto nemam dlake na jeziku. To cenim, to je pametan čovjek. Tako je! Zato birači i biračice, birajte pametnog čoveka. Jer ja ću vas najkraćim putem odvesti u... Ja sam vaš delegat sa druge planete. Hajte se satane! Baš, šta je ovo, ko je čovjek? Svemirac, taj će da nam uzme vlast. Gde je milicija? Tu je! Da čujemo banduri! Tišina, da čujemo vlast. Biću kratak i jasan. Dobili smo specijalni zadatak da uhvatimo tu barabu. Koju bre barabu? A tog Svemiraca sa druge planete. Ko si ti da vređaš sveca? Sveca li ti tvoga? Hamlet, ti blesav, šta radiš? Ne sviđa mi se ova demokratija. Zbog čega? Toliko su nam usijani odnosi da je to više nepodnošljivo. Pa dobro, što ti predlažeš da se ta situacija poboljša? Sve stranke bi trebalo da budu složne. Da polete jedne drugima u zagrlja. Bode, Pajka, pa ti bi odmah izazvao incidentnu situaciju. Zašto? Pa to bi bio bratoubilački rat. More, ako dođe do pokajanja i ispovedanja, tek onda će da bude katastrofa. A zato smo mi tu da to sprečimo. Da, ali kako? Ma za sve je kriv onaj šovinista sa druge planete. Kad njega budemo skembali, vidjet će da će sve biti po starom. Patrolna služba, prijem. Daj mi Bokija. Komandir. Boki da nađe, prijem.
Tražio te me privatni kile. Idi do njega i vidi šta hoće. Kaže da je vrlo važno. Prije poruku, krenuo na izvršenje. Iljuškala, što si me zvao? Pa da ti nešto pokažem. Što nisi mogao doći ti kod mene, nego ja tebi da dolazim na noge ovdje. Diskrecija, kolega. Diskrecija. Tvoj ugled je u pitanju. Prvo u 4 oka, to je princip moje firme. Velika firma, mora se napravi veliko stanje. Pa ne znam. Prvo ti oceni, a onda ću ja da kažem svoje. Šta da procenim? Pa vidi, ko filmski glumac, ali u porno filmu. Skidaj to, majke ti ga barapske. Ne vredi, negativi su na sigurno. Slušaj, vraćaš da te ubijem, bre, te zadavim. Ne isplati se, Boki. Ne isplati se, znaš. Mene možda uništiš, ali dokazni materijal ne možeš. Znači, tim stvarima se baviš, jel? Biznis je biznis. Vi grešite, a ja kažnjavam. Znači, u pitanju je lova, jel? Pa, znaš, da ne lajem, da ne šaljem dokazni materijal štampi i televiziji, neko mora da plati. Dobro. A kolika je to lova? Moja tarifa je velika, ali ti kao moj kolega imaš popust. Imaš veliko srce. Kolika ti je plata? Moja plata je 8.000. Ej, ništa onda 50%. Pola plate? Znam, to je najviše što mogu da učinim za tebe. No ne nemam ja te pare, čoveč, ovo. Znam, ja sam bio nekad slepac koji ti. Vidi, sačekat ću da do prvog. Šta hoće, Gile? A pusti, Jajaru. Traži mi neke pare na zajam. Od tebe pare na zajam. Ostaje bez žute banke, nema i za benzin. Pa što ne proda Renaula? A to mu i ja kažem. A on kaže, šta radi posle ženska, mora se vatuje samo na Renoja. Dobro, rekao, kad je tako, ajde, onda sačekaj do prvog, daću ti pola plate. Ej, ti si lud, on će da vata ženske, a ti ćeš da ga finansiraš. Pa ono, neko vata ženske, neko svemirce. Važno je da se vata. E pa, kud ćemo sad? Idemo u narod. Opet? A mi smo narodna milicija. Idemo malo da oslušamo šta narod priča, možda ćemo da doznamo gde je svemirac. Znaš, ako ne dozvoli smo najbali. Ajde, Pajko, živi ti. Lidija. Jeli, Pajko, ti kad malo više popiješ, jeli, jer ti se pričinjavaju beli orlovi. Kakvi beli orlovi, da beli miše? Ne, beli orlovi. Taj će ti smrsi konce. Oni imaju registraciju. Ne znam, pitaj. Kako je ovo rake? Ovo je Mardin opozicija. Zago, daj još pa do piće. Ne mogu. Šta je, ustao si se? Ko si? Pa znaš šta je, to je samo više stranački folklor. Ko si? Daj nam još po jednu. E sad si onaj pravi pajkarmen. Strah i trepet za registrovane i neregistrovane stranke. I da znaš da jesam. Pa jesi, samo ne smem da odeš u rođenu stanicu milicije. Zašto ne smem? Pa zato što cijel dan bazaš po gradu, ništa nisi uradio, a komandir te čeka, izveštaju o svemircu. Šta misliš, je li on sad u stanici? Ko, svemirac? Ne, nego komandir. 100% sedi tamo i čeka. Zašto mene?
Pa čekate da ti dane opoziv i otkaz, i to bez regresa. Ma koga šiša? To misliš da se ja plašim njega? Vidi kako mi se pantalone tresu. Vidi, ne znaš ti mene, samo nek me pecne, ima da ga sredim ko Popaj Bađu. Kako, evo ovako. Šta radite vas dvojica tu? Pa osluškujemo šta narod priča. A šta se to od vas tiče? Pa, da dođemo do nekih podataka. Do kojih podataka? O svemircima. Pa osluškujete uz rakiju, jeli? Da bude prirodno, da ne posumnjaju u nas. Da. Dobro, i jeste li nešto doznali? Pa nije da nismo. A šta to? Pa, doznali smo da se Nada pokajala i da hoće da se ispovedi. Koja Nada? Pajko se na cirko malo, pa brka pojmove, nek nema pojma. Ja se na cirko? Ajde, izvadi to iz džepa. Sad ti to u džepa. Ajde, dokaz. Opa, ostao si pravi alkos. Ti mora da ješ upad njeg da se rečeš. I kako sad čovjek da ti povere ovo što pričaš, Nada? Pa ništa ja vas ne razumem. Zagor, daj jedno piće. Tu ste! A ja vas suda tražim. Dobro je što si ti tu, komandire. Šta se desilo? Od kako se pojavio onaj svetac, moja Nada načisto pošandrca. Ceo dan se nešto kaje i pominje Boki. Mene? Zašto mene? Ne znam, nije mi jasno. Samo šeta po kući i bunca. Boki. Zato sam i došao da se posavetujem. Da vidim šta da radim, da li da je šaljem u ludnicu ili ako možeš ti da je pomogneš, Boki. Samo tebe pominje Boki. A me, onda nešto konkretno kaže, ovako je Nije, ništa ne kaže. To me muči. Nije smešno, to je žalost. Ej, ljudi, to su vaše privatne stvari, ja u to neću da se mešam. Ja sad idem, a vi mi ujutru donesite izveše o svemiricu. Dobro, Boki, šta da radim sad? Dosta je to gadna stvar. Naruči jednu turu. Moram da razmislim. Dobro, ću da naručim. Nego šta će posle da vidne? Imam ideju. Ti samo uživaj. Idi kući i čekaj da Pajko dođe po Nadu. Ima da je vratimo preporođenu. I već je do petardu. Si, šefe. Zago, daj turu. Žuri, svetac neće da čeka. Jo, pa gde mi tu vodiš ovaj mrak? U zatvor. U zatvor? Zašto u zatvor? Da se ispovediš, tako je rekao svetac. Jo, što se bojim. Hoćeš ti da se ispovediš ili nećeš? Hoću, kako da neću. Onda postupi po naređenju. Jo, hoćeš ti da budeš ovdje negdje? Hoću, ništa ne brini, ja sam tu na strani. Gdje si, Nado, grešna ti duša? Tu sam, presvetli. Ajde, klekni. Pa kleknula sam. Jel si se pokajala? Jesam. I to gorko. A što si se pokajala? Zato što sam grešna. Varala sam muža. Kim si ga varala? S milicajcem. Kojim milicajcem? Sa Bokijem.
Oj, mene spominji pred drugom Jovom. On radi za Kominternu. Jebo ga, otac, nisam znala to. A s kim si ga još grešila? Pa, samo sam prvog muža varala sa drugim, drugog samo sa trećim i tako ih je bilo 7 na kadrovskoj listi. I svi su bili milicajci osim Jove. O, tvoja duša se izanđala i vreme je da se malo rehabilituješ. Pa ja ću da postim koliko ti kažeš, presvetli. Ne smeš više to da radiš. Neću nikad, kunem se. Ne smeš više to da radiš ni sa kim. Ni sa mužem? Pogotovo sa njim. Ima da ga kazniš i to doživotno. Jedino smeš sa Bokijem. Boki je pravi patriota, jesi me razumela? Jesam. Razumela sam sve. A gde je Boki sada? Javit će ti se on kad dođe vreme. A sad ustani. Znači, nisam više grešna. Nisi više. Sve ti je oprošteno. Hvala ti, presvetli. Zapamti šta sam ti rekao. Inače, ni Alan Čumak neće moći da ti pomogne. Sad idi što pre. Ja ću da se ugušim. Šta je bilo? Što je to jedan divan stvar. Što meni očistio dušu moju. Nisam više grešna. Nisam više grešna. Nisam više grešna. Boki! Šta ti je? Majko, majčicu ti bilo... Pa rekao se ti da baciš petardu, ali ne suzavac. Pa gdje da ti nađem petardu? Pa nisam ja se palatista, majke ti ga ćelave. Gledaj ću ti se razbiti, alkohola i krvi. U pomoć, milicija! U pomoć! U pomoć! Ili vam nema spasa! Srnirac! Svenici su krivi za sve, svenici. Svenici su krivi za sve, svenici. Baš napred! Molim te, sakri me dok ne prođe gužva. Idi u miliciju, tamo se sakri. Pa oni me jure, ne daj mi da radim. Pa baš me briga, baš napred! Đubre, jedno pokvareno. Puh! Baš majku ti besavu! Tužit ćete za verbalni delikt. Hać! Svenici su krivi za sve, svenici. Svenici su krivi za sve, svenici. Svenici su krivi za sve, svenici. Vi ste nesposobni, prevaziđeni i bezumni. Dopuštate da vas zeza jedan svemirac i da pravi cirkus po gradu. Druže komandire, kad on u sebi ima neku ludu bioenergiju, uvijek iščezne. Čuti! Ko vam je kriv kad vi nemate tu ludu bioenergiju? To zabranjuje naša ideologija. Znaš šta, Pajko? Imate rok od 2 dana. Ako u tom roku ne uhvatite tog svemirca i spasete ovaj narod, ima da dobijete nogu u dupe, vam jasno? Jasno. Kolege, svemirac mi digao agenciju u vazduh. Sve mi propalo. I negativ. Pa jebeš negative. Čvorno mi Renault. Znači, počeo je da diže i u vazduh. Ko zna ko je sad na redu? Ja znam. Stanica milicije.
Ko to kaže? Svemirac. Čuli ste? Ako se to desi, ima da vas lanciram u svemir bez rakete. Čestitam, Pajko. Bićeš prvi srpski kosmonaut. Da. Sljedeći put. Božju mater, zbog njega čovjek ne može ni da stane. Hajde go mater! Svemirci, svemirci, svemirci su krivi za sve, svemirci, svemirci. Svemirci su krivi za sve, svemirci. Ključi bre tu sirenu, probaj mi uši. Bili se samo sklonio sveca mu svemirskog. To sam Bog zna. Pokaj se! Pokaj se! Opet je nestao. Znaš šta, Pajko? Šta? Ja do sad nisam verovao u Boga, ali od sad ću Boga mi da verujem. Idi bre, Boki, gdje ti je svest? Kakva svest, nema više? Uvatit ću ja njega kad tad. Će stvarno da uvatiš? A? Živi mi ti, ima da ga jurim do Božje kuće. Ajde, uđi unutra. Ajde, ovako. Debiltanti! Ljudi! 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 Ukrali mi robota! Ukrali mi robota! Milicija! Milicija! Ukrali mi robota mi! Što ću taj kompjuter? Šta se da? Kako ću izbore? Obećao sam biračima bolji život pomoću robota, a neko mi ga čornu. Pa jel ti to nekoga optužuješ? Pa kad bi znao ko mi ga otuđio, odavljaju mi ga ovih pogledaj. Neko ga nije otuđio, evo ga ovdje čami u zatvoru. Šta ću u zatvoru? Pa šta ću u zatvoru? Ima da budeš kažen za to. Nisi smjela da ga pustiš da on ide gdje hoće, ne može to tako. Pa znam kako on u zatvoru? Pa šta ću ti objasniti? Pazi, krenuo ti ja i Pajko, kao po običaju, znaš, u patrolu, pored Dunava. Kad jednog trenutka čujem, neko viče, Pero, konstruktore! Pero, majstore! Sunce ti! Imaš šta da vidim? Onaj tvoj robot u pol Dunav i davi se. Šta će Dunav, majke mu ga? I da nije bilo Pajkovog revolucionarnog zanosa da skoči u Dunav i da se bori sa talasima i da se bori sa samim sobom, jer on ne zna da pliva. I jedno je uspio da izvuče robota na obolu. Samo njemu da zahvali što ti je robot ostao živ i zdrav. Pajko, hvala ti veliko. Imate palim sveću dok si živ. A onda konstatujemo da si napravio jednu veliku grešku. Koju grešku? Nisi ga naučio da pliva. Tačno. Jes, majku, to nisam isprogramirao. A ću da ga naučim. Ja sad mogu da ga uzmem. Jel hoće ga uzmeš? Ajde. Ajde. Vešto si se izvukao za krađu, majstore. Kako je ovo? Samo. Otkud ti ovdje? Eto, došli. Kako je Nade? Ne znam ja. Ti si je ispovedao. Samo ti znaš šta si joj rekao. Pa znaš si kako je ona mene razumela.
Jel vidiš ovo, Boki? Ako mi ne kažeš šta si joj rekao dok si ispovedao, ima da te ucmekam ko gugutku. A šta ona kaže? Ne kaže ništa. Ali mi ne da onu stvar. Koju stvar? Pa onu. Nemoj da me teraš, izražavam pred detetom. Pajko dete, ti znaš šta je ona stvar? Nemam pojma, to nije za decu. Onu stvar konspirativnu, da li me shvataš? Šta kaže, šta kaže? Kaže da me kažnjava, zato mi ne da. Ne da ti da jedeš? Ama ne da mi da... Što me vuče za jezik? Zašto da ti pomognem, da je pre vas pitam? Pomogao si mi, ali više si pomogao njoj. Ali ako si rekao nešto što ne treba, ovaj top ima da proradi. Samo se ti uzdrži jedno vreme. Da vidiš kako će ona da navali. Da znaš da mi je sada lakše. Ipak je ti moj kum. Ja sam te usrećio sa njom, a? Eto, ti nikad neću zaboraviti. S drugarskim pozdravom. Da ga zelo. Opet si se nešto izvadio. Prosim vas lijepo, gdje su moji novci, moje isprave, moje odijelo? Ovo što se čini s menom, pa to je za najoštriju osudu. Upravo smo razvili osmatračku mrežu i sad ćemo da uhvatimo ovog svimirca. Ja nemam vremena za čekati. Mene čeka moj narod, diljem naše lijepe domovine. I ako ja ne bi došao, oni bi mogli mene fučkati. A da. A ja moram doći jer, pusti ba to govori, jer ja sam, narod je platio vidjeti mene i čuti. I ja moram se misliti na svoje renove. Da pače, samo vi uživajte u svome apartmanu, ništa ne brinite, mi garantiramo. Ja ću čekati samo do petka. Nakon toga, ja ću se pojaviti na Jutelu i cijel ovaj slučaj prokomentirati. Ovaj se do daske užive u ulogu. A znaš da ga još nismo tražili? Koga? Slimirca. Gde? U hotelu Lepenski vir. Ajmo u hotel, ima direktor Morarević da se obraduje kad nas vidi. Čekaj bre, ko je Morarević? Ako nas vidi direktor, vidjet će da si ovaj Slimirac, onda smo prdali u čabar. Jes, majko. Pa šta da radim? Da se maskiramo? Ne, prvo ćemo da proverimo telefonom. Kako? Pa ne znaš ni kako se zove. Ne misliš valjda da se upisuje kao svemirac? Pajko, da si ti upao u miliciju. Alo? Hotel Lepenski vir? Dišo, jesi ti? Zdravo, direktore. Kako je? A? Do guše u kečapu. Ne, ti vera. Šta kažeš? Izbor mis. Izbor lepotice, jel? Aha. I šta, nemaš šejka? Nemaš šejka, jel? Slušaj, ja ću ti obezbediti šejka. Ma i za poklon, ne brini ništa. Ništa ne brini. Ajde. Imam ključ. Kakav ključ? Imam ključ. Šejk. Hvatam se mirca. Lepo. Šta je? Šta ima novo? Boki hoće da izigrava šejka. A zašto baš šejka? Pa gore u hotelu se bira lepotica. Znam i? Pa treba da dođe neki šejk da ju uruči nagradu, ali Sadam Husein mu ne da da dođe. I sad toj lepotici nema ko da preda nagradu. Dobro, i? I sad Boki hoće da preuzme njegovu ulogu. Ali zašto? Zato što ću mi na vešt način da uvatimo onog svemirca koji nam je zagorčao predizbornu kampanju. Znaš da ti nije loša ideja? Sam ti rekao. Čekaj, ali to mora da se onako ozbiljno izvede. Imam ja to sve u malom mozgu. Dobro, hajde da čujem. Evo ovako. Ja kao ugledan šejk idem jednom velikom lađom Dunavom. Odakle, iz Kladova? Šta ću tebi da kažem odakle idem? Čekaj, bre, kakva lađa? Kakva lađa u dupe te gađa? Gdje da ti nađem lađu? Ti ne samo što nemaš mali mozak, ti uopšte nemaš mozak. Evo, ako dozvolite,
Ja ću da uzmem stvar u svoje ruke. Odlično. Ti razradi detaljan plan i nemoj nešto da mi zabavljate. Ništa, ne brinite, sve će da bude izvedeno po mom scenariju. Dobro, ako je po tvom scenariju, onda nek vam je sa srećom, ali pazite. Petak je posljednji dan da izvršite zadatak, je li jasno? Jasno. Da. Da, Pajko. Kad je vreme da se i ti proslaviš? Kad je rekao da je posljednji dan? Petak. Udarim ti metak. Dobroveče, dame i gospodo. Svakog trenutka očekujemo da se pojavi naš gost i pokrovitelj, doktor Tutankamon Faruk El Kasem Ali Baba. Pozdrav na desno! Naš dragi gost je upravo stigao. Suđuk! Dragi posetioci, naš dragi gost će vam uputiti nekoliko pozdravnih poruka. S'il vous plaît. Abu Dhabi baba kaj nafta fuj, baba Kuran. A gde je tumač? Gde je tumač? Gde je tumač? Nije potrebno. Od kad je vaš predsjednik bio kod mene, ja sam čim prije naučio srpsko-hrvatski i zaboravio arapski. Primite pozdrav od svih mojih Kamila. Aha. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Zahvaljujemo našem pokrovitelju na ljubaznim rečima, a sada glavno uzbuđenje, izbor lepotice Podunavskog regiona. Sukreta Pinjur, El Sadat Mubarak Hussein, Il Rahat Lakum Zumbul Mohammed, Fazan Zoya Aziz Kanemar. Dut nam Minteru, El Fatah Allah buka kosma sundar, Allah Sukreta Zulum Palamar, El Fatah Allah buka kosma sundar. Sramota me više da se vraćam u miliciju. Daću otkaz. Boli me uvo za sve. Kako otkaza? Šta će biti sa mnom? Ti ćeš da odgovaraš za sve. Šta ja ima da odgovaram? Nisam ja svemirac. Sve što se gore desilo u hotelu, desilo se po tvom scenariju. Šta kaže? Neko traži pomoć, da se ne davi neko. Stani! Stani! Stani, Jesi mu uzu broj? Nisam. Pa što? Zato što nema broj. Da, on je došao sa druge planete, ja. Svi, Pajko. Koji da ne znam? To je što te pitam, ne? Neću da ti kažem. Juče je bio četvrtak, a danas je crni petak. To je posljednja šansa da uvatimo svemirca. Pokaj se, pokaj se. Gde ste pošli vas dvojice? Če pa če? On je patri zećemo, tako? No što te pitam, gde ste pošli? A pošli smo kod svemirca na ispovedanje. Pođi što vamo na informativni razgovor. A što more? Ulazi, ajde. Pokaj se, pokaj se, pokaj se, pokaj se, pokaj se, pokaj se. Narod!
Naša naroda se pokaje! Idiote, sam ti rekao da ne pališ petardu u kamion! Nisam kriv, kratak spoj. Samo bez guranja jer ću da prekinem sa radom. Budne djeminjaca. Ko ste bre vas dvojica? Šta je? Mi smo poštena seljačka stranka. Koga onda izigravate u tim uniformama? Apsila nas milicija, oduzela odelo, šubaru, sve nam uzela. Sve? I? Evo našeg druga Tite. Dokle će da traje ova zajebancija? Još da samo ti fariš. A sada svi koji žele da oslobode svoju dušu, moraju da se oslobode najvećeg zla čovečanstva, to su pare! Pare, čoveka glave! Alo! Majdantek! Stojko! Jesi u poslao pojačanje jesi poslao? A krenuli? Odlično, odlično. Dobro, dobro. Bićemo na vezi. Hajde zdravo. Pa što je to bogati sa vama? Tolika trka, frka, ne možete jednoga svemirca uloviti. A ja sam znao svoje vremeno kapitalca ustreliti. Moj šampion svijeta. I svi su državnici meni čestitali. Ljubo, jesi ti završio sa predstavom? Jesam. Pa šta čekaš? To ideš kući u Beograd. Čekam svoje civilno delo i honorar. Čekaš honorar od mene? Ne od tebe, nego od onoga ko me pokrao i koga ti treba da uhvatiš. Ima li neko među vama sa nekim posebnim darovima? Ima li ni nema? Evo ja. Čekaj, gosti. Ja sam majstor zidar. Mogu da ti sazidam dvorac sa bazenom i sa zoološkim vrtom, ko na Brionima. Čekaj, ko će to da plati? Ja ću da platim. A imaš ti pare? Imam. Imam još ja. Samo, molim mi tako možeš da ozdraviš ovog mog gluvonemog prijatelja, hoće da bude političar. A? I možda mu izrasteš dlake. I hoće da bude rutavi političar. Hoću, i će stvarno da mi sazidaš dvorac, a? Hoću, a mogu da ti pokažem sad ovdje i to mesto. Hajde, Boga ti zatvaj ova vrata pa da idemo, hajde vozi! Čekaj! Oni su nam ukrali odelo, oni! Pa šta je bilo? Zadatak je izvršen, svemirci su na sigurno. Znači, to je bilo njihovo tajno skrovište. Pa dobro, taj kamion je tu stao već danima. Ko bi to rekao? Da njemu piše za dobar seks i jedi keks. Aha. E pa, ajde otvaraj da vidim te svemirce. Dođemo, pajko, na kući ovo. Kakav doček? Jeste vi komandant garde? Jesam. Ja sam vaš delegat sa druge planete. Baš mi je milo, drago. A hoće ovdje da mi se zida dvorac? Kakav dvorac?
Kako kakav, pa meni je majstor obećao da će da mi sazida dvorac kao na Brionima. A, pa što džabe majstor da se troši? Možemo da vas pošaljemo direkt na Brione. Izvolite u plavi voz. Je li to bogati taj vagamuš što je mene opljačkao? Dete, ajdemo brže na Brione da vas onaj ne prijedu hitri. U plavi voz, izvolite. Stole, vozi direkt u Zabelu. Diši! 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 Radi nogama i rukama, radi nogama i rukama, diši, diši! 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 Radi nogama i rukama! Pa radi! Pa diši! Glasajte za našu stranu. Naša stranka vam garantuje prosperitet u svetlu budućnost. Ko glasa za nas, bit će oslobođen poreze, penziju će da prima na vreme i neće da plaća za... Eto, pregrme smo i svemirce. Što se nas tiče, izbori mogu slobodno da počnu. A kad prođe ova predizborna frka, vidjet ćemo ko će kome da zakrka. Šoko Ramadani, kako ide posao? Fantastično, a? Jebi ga burazeru, sve se menja sem kamenja. Tako ti je tu u životu, jebeš ga. A kad ti to toliko psuješ? Haha, promenio sam se. Sad sam Radovan Kurtović, nisam više Ramadan Kurteši. I firmu sam promenio. O, Gazajo! To si ti, Boki. Šta je, nešto si neraspoložen? Imam probleme. Šta je? Nada ti još nije dala? Jak, uzjogunila se. Kaže da je to uopšte više ne interesuje. Pa što ne nađeš neku drugu žensku? Tražim, radnju ne otvaram, ništa ne pomaže. Ne mogu da nađem. Kako me ne mogu da nađeš, pa ima gore u hotelu Lepenski vir koliko hoćeš. Pa Grkinje, te Vlajne, te šta god, samo se praćakaju po bazenu. Aj, Pajko ima isti problem, znaš? Što vas dvojice ne udružite seksualni rad i sredstva? Pa udri. Ajde, Pajko, da udružimo rad i sredstva, da izađemo iz ove krize. Ajde. A ti? Ja imam jedan važan sastanak. Pusti njega. Hvala Bog. Nema te nema da mi se javiš. Nema te nema da mi se javiš. Nema te... Boki! Boki! Ljudi moji, baš je vreme ludo, za 3 dana prođe svako čudo, ali odmah mnogo čudo dođe, ova frka nikako da prođe. Svemirci, svemirci, svemirci su krivi za sve, svemirci, svemirci, svemirci su krivi za sve, svemirci, svemirci, svemirci su krivi za sve, svemirci, svemirci. Živi, al pusti drugoga na živi, kad pogrešiš nikoga ne krivi. Pod nebeskom kapom nije tesno, zašto uvek reaguješ besno? Svemirci, svemirci, svemirci su krivi za sve, svemirci, svemirci, svemirci su krivi za sve, svemirci, svemirci, svemirci su krivi za sve, svemirci, svemirci.